Evanđelje po Jovanu, druga glava. Svadba u Kani. A trećega dana beše svadba u Kani Galilejskoj i majka Isusova beše onde. Pozvaše na svadbu Isusa i njegove učenike. I kad je nestalo vina, reče Isusova majka njemu: nemaju vina. Isus joj pak reče: šta ja imam s tobom, ženo? Još nije došao moj čas. Majka njegova reče slugama: što god vam kaže, učinite. A onda beše 6 kamenih sudova po propisu judejskog čišćenja, koji su zahvatali po 2 ili 3 metrita. Reče im Isus: napunite sudove vodom. I napuniše ih do vrha. Tada im reče: zahvatite sad i nosite trpezaru. I odneše. A kad trpezar okusi vodu koja je postala vino i nije znao otkuda je, a sluge koje su zahvatile znale su, pozva trpezar mladoženju i reče mu: svaki čovek iznosi dobro vino prvo, a kad se opiju, onda slabije. Ti si čuvao dobro vino do sada. Ovo učini Isus u Kani Galilejskoj kao početak čuda i objavi svoju slavu, te učenici njegovi poverovaše u njega. Posle toga siđe u Kafarnaum, on i majka njegova i braća i učenici njegovi, pa ostaše onde nekoliko dana. Izgnanje trgovaca iz hrama. I beše blizu Pasha judejska, te ode Isus gore u Jerusalim. I nađe prodavce volova, ovaca, golubova i menjače novca kako sede u hramu. Tada načini bič od uzica i zagna sve iz hrama, i ovce i volove i menjačima prosu novce i ispretura stolove, a onima što prodavahu golubove reče: nosite to odavde, ne činite od doma oca moga kuću trgovačku. Setiše se njegovi učenici da je napisano: revnost za tvoj dom poješće me. Tada prozboriše Judeji i rekoše mu: kojim zakonom nam dokazuješ što to činiš? Odgovori Isus i reče im: srušite ovaj hram, pa ću ga za 3 dana podići. Onda rekoše Judeji: za 46 godina sagrađen je ovaj hram, a ti ćeš ga podići za 3 dana. No on je govorio o hramu svoga tela. Kada je pak vaskrsao iz mrtvih, setiše se njegovi učenici da je to rekao, pa poverovaše pismu i reči koju je Isus izgovorio. A kada je bio u Jerusalimu o prazniku Pashe, mnogi poverovaše u njegovo ime, gledajući njegova čuda koje je činio. Sam Isus nije im se poveravao, zato što je on sve poznavao i nije imao potrebe da ko svedoči za čoveka, jer je sam znao šta beše u čoveku.